Dobro jutro. Dobro jutro. Pa šta je ovo, ka? Pijaca, brate, pijaca. Navigao sam je po pijaca. Od kad pijaca od ispred prodavnice? Lijepo tamo, ljudi dođe tamo i ovamo. I koliko prodaješ, šta? Pa dobro, 1 ilde sam prodao. Znači, prodao si nešto? 1 ilde, već je. I koliko para ovo čudo? Pa, za njega tražim 60 evra. Pa daj, nemo me zajebavaš. Što zajebavam, brate, kad malo prodao sam za 50 evra i 2000 i 300-400 dinara. Znači, pazario si nešto već? Sad sam donijem od 200 dinara, ja sam kupio sobu već 2000 i 500 dinara i 50 evra jedan ilke. Ali već... Ima se, može se, loži se. Zeko, je ti treba neki alat? Što ga se ima? Evo, bacio Zeka oko novo. Pa bacio, ja. Evo, evo mušterije, evo mušterije. Deki, ovo ti je zarano prvi komšinski bit. Koliko je ovo? 4 somo ovo. Ovo će ti kupi besim 100%. Šta fali Zorane? Ovo je 3 somo, ovo su 4. I vredi Zeko ovo 4 soba? Otac od Joce mi dao za ovu gusalicu i za ovo 50 evra, da nisu vidio. Ovo je kupio ili mini, ja? Ne, ovo mi pokazuje nije. Zeko, je ti se sviđa nešto ovde? Ajde da te častim, brat. Šta? Da te častim, šta ti se sviđa? Ti da... Ja ću da te častim, šta ti se sviđa? Njemu je to sjebano pre lupanj 10 godina. Ja ću go nas. Isto mu je udario. Sve ne, ti to piješ kiselu? Znači, presi da piješ, Zeko. Aj, snimaj tamo ga. Idi ga, idi ga. Hoću da te častim, je problem neki? Hoću da te častim nešto, ajde. Ajde, uzmi, šta ti treba? Nemoj uka mene da dereš, brate. E, oho. Koliko para to? 3000 za tebe. Nema se. Majte mi se. Aj. Plati čovek, ajde. Ovo me kurat. Pa sad nije hoću se cenkam, brate. Za najnovu batu. Evo cenkam, ja tražim 4 za 3 za tebe, ajde, ide. E, može za 2,5? Ne može, samo za 4,5. I gledam Marko kako je ovo. 3000, šta je? Je mnogo 3000 mi su, kaže? Nije, bre. A ja mu dajem 2,5, Zeko, je mnogo 2,5. A to je skupo. 2,5. Je može ukaz za 2,5? Ajde, baci moj na stop. Ajde, za Miću nije problem naš je. Pomozi nama, radi kod nas. Dobre, ajde. Ajde, vidimo da radi to, prsine. Si proverio, radi. Radi, bre, da. Verujem ja njemu. Je li ima deru? Ede. Nije... Idemo mi. Ja nije Kinez, a? Nije, bre. Nema ko. Ovo ti imate. Ajde. Šta piješ ti, jebete? Šta se kaže, Zeku, kad dobiješ poklon? Hvala na poklonu. Idem da kupim pinu. Ja ću da pijem kafu. E, može kafa? Može. Ona u limenci. Može. Evo, Uka. Neka je sa srećom. Čekaj još 500 da nađem samo. Ti meni 500. Opa, Uka, krenulo, a? Kako ih slaže, vidi ga, Ukica. Čekaj, čekaj. Da tu, samo tu otim za obraz jednom, da tu otim i to taj, može? Ne, ne daj! E, može, Zeko? Ne može. Ti, ti, ti! Ujebate usta. Dalo! Slušaj, Zeko, da te služi u sreću veselje i da isečeš sva ona drva tamo. To, pet polka. Ne, ne, Zeka, dobio alat, odmah tura pića. A šta će Uka da pije? Znao ja, on sam nije. Oh.
A koliko ti je ovo čudo? To je ispod 50 euro, ne znam. Ovi sve, samo ono, 4.000, a ovi po 50 euro, ovi 70, ispod 70. Ovo. Znači ovo je koliko? 70. Kafu, kafu u limenci? Nema. Nema. A sad sam pitao bebu. E, hvala mi ću. Šta ćeš? Daj onda bre. Aj sad ću ništa ima. Živjeli Zeko, hvala na piću. Jesi se ogrebao za sok? Znači sad treba prodavat sljedeću turu da časti. Ne, on uzao pare, kako? Čem bude prodaješ nešto zbog častinja? Sad je ovdje, ti treba ovdje? Ne treba mi, šta ću popijemo ovo, Zeka častio piće. Valjda neće kiša da pada. Samo sneg da ne pada. Hoćemo da idemo Zeku da je probavimo kako radi. Kako je popijem, ićemo. Kad ti... Znači, levi džep kinta, a? Dvaja mi je dolo, sinoš i nisam mi dolo. Četiri rade, decine moje. Nisam mi dolo. Četiri soma ti dao za ovo? Njene pare da mi daji 100 euro, ne trebam. Za Mišu ne bi. Ja Zeko, da si ti kupio ovo, koliko bi ti uzao? Budi iskren, je bi ti uzao 4.000? Bi uzao. 5. Pa dvaj, pa dobre. Samo da, samo da probam da radi sad. Jesi ti broj probao u kovoj radi? Ne. Nisam probao majke. Pa on kaže, a ti kažeš da mu veruješ, je više? Zato ja verujem sina, on svaku koji uzo probao i onda stavio u kuhar. Kaže, nisam nijedan do njega pohvaljen, sve radim. I zato i kaže, Miću ti, idi bro, ovdje po... Uko, pa ja nego sam, nemoj da mi doneseš pohvaljen. Neću ja da uđem u grezak nikoga. A šta je on ovo tamo, našao ili kupio? Našao, bre. Našao? Jebo, ti iz Nemačke original si dobio, Zeko. Našao naš problem za ovo. Sad ćemo da vidimo da radi. Nemoj ti našeg Zeku da zajebeš, brate. Hoćeš da se razboli čovek, jeli? Čipe radi Hilti, ja mislim bi treba da radi ovdje. Ubojio sam se. Dobro jutro. Bio sam jučer u svatbu, brate. Ne, nego sam jeo mnogo, sad nije da malo. Nije da malo. Daj ima na prodaju. Ja, brate. Šta hoćeš? A, vidiš sad šta će ga Luka. Majstore, pošto si radio kod mene, evo ti ovom. Da, mnogo je pošteno. Samo baci. Pa dobro, šta i da mi časti, šta? Samo baci. Šta, 20 evra, 15 evra? Ko? Ne, 5 evra. 5 evra je. U pijac? Ne, idem, evo, u nedelju, slušaj šta. A ti sve nađeš, bre. Da, jele, znaš ti u koje vek živiš, bre? Ja znam. Da. Ja znam. Imaš, znači, 300 kamiona. Ja imam školu, mašinu. Imaš školu? Da. A ja nemam. Ma ne znam. Nemam ja školu. Slušaj, u Buban Potok. Pančevo, mi će zez, veruj mi. Uzmeš po 10, 15 evra, ti napunimo onaj kombi. Viš ono je puno te? Uzimam kinesku. Veruj mi. Šta misliš, koliko je para ovo čudo za Zeku? Pa brate, čekaj kada vidim kako mi stane. E, prođe, sad da vidimo, sad će da pogodi. Da. Pa 2000. Ali ti časti, ne? Ba, samo. Jesi, 500 dinara. Ne bi dao ja više ni dinar, bat. I a dobro, a reći mi koliko bi platio ovaj... Kiće ovo. O, čekaj, čekaj. I to ovaj kinez, ali tako? Pa da, bro. Nijedan nije kinez. Pa ovdje da mi kažeš ovo pola kile da je original, da? Koliko vredi to? O, 10 evra. Koliko? 10 evra, 1200 dinara. E da ga jebam. Evo, hoćeš da dođeš sa mnom, evo ja ću da ti dam ovako, evo, imam ja kući, koji ne koristi. U razlog što je donao iz Nemačke, imam 20 komada imam, bro. Pa daj mi jednu, ja nemam ni jednu. Po 10 euro će ti prodati. E, ove imam 4 komada. Ne, evo i kače, kičera, treba mi će kičera i hilti. Veruj mi, u pijac mi je došlo da lomim ispred čovjeka. Treba mi Što? Ja mu cenim 30 euro, kažem ti da mi ne dođe. Brže dam. Pa dobro, nama je Uka dao ovo za 2.500 dinara, je mnogo? Nije mnogo, dobro, ajde. Ona ti je dobra, ona u čustvu.
Ono u čošku. Simo gori. Ovo je. 1200 vati. E sad kaže Uka ne zna da radi. Uko, si uzo pare? Boli džubo. Ajde prsko, gde sad? Brat mi je otišao malo pre, sad sam ga ispratio za ramuče. Hoću da prodam BMW-a i da prodam Mercedes. A što se čuje da... Ko? Da si čuo? Ko traktor bude? Ne, ne, nego... Pa to tako treba je. Nije se čuo tako, brate, pa vozili smo ni na njega. To je samo, gledaj, kad... od serve pumpe. Ko freza, bro, se čuje to. Da, to je 3.0. A troši ko avion? Troše, brate, ko ima para, taj će vozi upo. I koliko prodeš BMW-a? 5.000. 5.000? Da. Ali moje da uradim mali servis, da uradim servis, onaj kako se zove. Hoće ti kažem drugarski, nemoj ništa da radiš. Šta neće? Pa 5.000 neće dobiti nikad. Dobro. Ako ga nikad ne dobijem, verujem. Nema šance, pet soma, brate. Evo, životan. Slušaj, ti ne znaš kakav sam ilu. Uzem ulomi. Znaš koliko možeš maks da dobiješ? Ajde. 4 soma i da pevaš. 4 soma. Molim, pa što, malo 4 soma? Pa nije malo. Malo 4 soma. Da je od Uke Uka bi ga dao za 2,5 soma. I to da bude general kao njega, sve. Da sveti, da se ne čuje. Da on... A ovako, zato što se čuje to, koliko vredi? 2,5 evra. 2,5 evra. Ko ti moj robu što ceneš, je bi ga ja tvoj robu. Ali nisi našao stvar koji mi vredi 2,5 evra. Ko deci mi moj ne bi dao više, niko neće da ti da više od 3,5 evra. Ajde, daj mi 100 evra. Daj mi 100 evra. Zašto? Daj mi 100 evra. Zašto? Zbog pa čega da ti dam? Ti nemaš 100 evra, će mi kupiš auto 3,5 evra. A zašto da ti dam 100 evra? Kako nema pazario čovjek 100 evra ovde? Zašto da ti dam 100 evra? E. Evo ti 100 evra. Zašto? Zbog čega? Ajde da ja se dopijemo. E, kurac si ti da. Jele, Anton, hvala ti, hvala. Jebi ga, zakasnio si, Zeka častio, dobio na poklon. Ali je rekao da nije neko sipa šećer u rezervoar, što se čuje tako? Nije, evo što. Majke mi moje. Kako šećer jebote? U svadbu, kaže, sinoć sam bio mali, malo pravo. A, svadbu, da. Kaže, nije se čuo od sinoć. Kaže, pa si sipao gorivo, kaže, jesam, kaže, sinoć u pumpu ovdje. Kaže, gledaj da nije ti sipao neko u rezervoar šećer. Da, što je... Čim se čuje tako, Ali čim daš malo gas, on se ne čuje. Pa da, probije šećer. Kad mu daš gas, on ga protera. Znaš šta, vole me kurac, uzem sekiru, lomim ga sve. Nemoj, brate. Ja sam više izgubio na 4.000 evra. Znači, sad si spustio na 4, nije 5. Ne, ne, kažem ti, znaš. Znaš kad bi ga dao za 4.000 evra? Ako sam što sat vremena, bit će na 3. Ma kako, neće ti, poklonim sve. Ne, 4.000 evra. Ostavi ključeve ovdje, neće igra da uzme. On vrede, bre, to pa je nego... Mora da se loži meni. Mora. Ja uradim jednu trgovinu, uradim... Znaš šta je bio lepo, onaj kombi? Koje? Žao mi je za njega, samo što ima dobro moto. A trebao je Zeki da ga proda, Zeka ga je merko. Zašto hoće razmoći? Nego mu tražio frezu, pa Zeka odustao. Stvarno, ajde, realno, koliko mogu da uzem, ali to ću da sredim, ja 120 evra bolim kurs. Koliko mogu da prodam, znači BMW-a, registrovanje, ne znam koliko, 10 mjeseci, 9 mjeseci, koliko? 9-10 mjeseci. Ne znam, brate, 3-0, troši mnogo, ne, skupa troši, registracija. Nije, sa 66, brate. Šta 66? 1000. Sad neko da uzme da ga prenesi i da ga registruje, bez 101 nema šanse. Pa dobro, brate, ti ako ga voziš, ti ga registruješ, voziš tako. Pa, sine, ako hoću da vozim 3.0, kupit ću. Koliko može da vredi to? Ne znam, ja ti kažem, ako ti da neko 4.000 da pevaš, odmah žurku da praviš 100 ljudi 4, da zoveš. 4.000, slušaj, 4.000. I onaj Mercedes, onaj što je. Uo, mečka vredi 6.000 sigurno. 6.000, super, a Vuko vidiš? 10.000 sad. E, hoću da vidim kombi da uzem jedan sprinter. Daj lepo oglas. Ne znam da dostajem oglas. Evo sad daj oglas, eto ti. Šta menjaš? BMW-a prodajem, mislim, menjam. Ili prodajem, mene sve jedno. Hoću da uzem neki sprinter, doba neki, sa onaj putnici. A koje godište? Pa, brate, da ne bude ispod 2005. brate. 2006. 2007. može, brate. Znači daješ BMW-a i mečku? Dajem BMW-a, mečku i doplatu ako treba, ako je u odličnom stanju. Mogu da dajem i šarana za njega. A koliko bi doplatu dao? Pa sad, zavisi koje godište, šta je, razumeš? Dao bi. Koliko bi imao, brate. Hoće da se trampiš sa Zekom. On šta? Ima frezu. Frezu. Ima i motokultivator. Samo treba da ga sredi. A i plus da mu uzem one tri prikolice što ima u dvorištu. Daći ti i drva. 5 metara drva ima ti, daj. Malo, 5. 6 da mi daš. Od kad ti piješ vodu, brate? Da kutamo, kad piješ vodu, joj. Propao si.
A gde je loš mi? Spava. Spava, sačekaš da se probudi, rano je. E, dobre stvari. Dobar alat, sad ćemo da vidimo kako radi. Koliko si mi prodaš brusarice, vola? Pa imam, ali uzu bi da imamo rezerve. Pa smo 3000 ne bi da. Aj, 3000 ukupa, to nije veliko ono, brač. On ima jedan kombi, je to... On je da ti broda veliku uliku crnu. Ajde, da kupimo nešto. Evo ovako. Radi se mi. Znači... Jako imaš, prodaj. I ne boji se mešaš u moju robu, brač. Pa, brate, ko, za mene koliko? Ti, za tebe 3000. Što ne kažeš, majstore, evo ti, majstore, radiš mi džabe, evo ti. Što radiš džabe ti? Dobro, kod tebe. Kako džabe plaća ti ljudi? Pa dobro, Dule me plaća, Prsko me plaća, ali kod tebe radi džabe. Hoćeš? Evo, mušterija došla. Izvolite. Izvolite ga zvane. Ja pomeram se da pucam čovjek koji ima. Od mene mlađi ima prednost. Nema došta. Ima. Dobra roba prodata odmah. Ovo ti je lepa brusalica, jaka, to je stara, više vrede nego dve nove. Je li starija od tebe, Ćale? Pa nije starija, ali tu je. Da, tu je negdje. Da, vidi ovo. Radi, brate, možda vidim da probamo, nije pravo. Koja? Ja mi se boli. Ugo! Čepo. I ovdje provizije. 10% provizije uzijem. Što da ide na pijacu kad mu ovdje ide dobro? Ovdje na pijacu. Idemo zajedno. Imam aparat jedan. Gasni aparat, ono sa bijelu žicu. Znaš vam, izlaze žica i variš. Imam aparat, nov. Koliko para to za zeku? Imam još dva aparata. Jedan zeku imam da podam. Aparat jedan. Ne znam zeku koliko da ti prodam. Vidim, napraviš ti cenu. Pa ne znam dok vidim. Dobro, znači ona što staviš ovako... Ali slušaj, ali ima, znaš da zeka ima jedno 17 aparata za varenje. Ali on će da vidi i taj dima 18. Pa dobro, ima. Sluša, ali domaćin će, brate. Pa domaćin voli da skupljava. Pa jeste, treba da imamo po nju. Ajde, ja ću da skupim robu, pa da idemo. Kad ćemo da imamo na pijac? U nedelju. U nedelju? Idemo, ajde. Idemo u nedelju. Idemo zajedno. Idem sa bebe, sad ću odnesem kod Gage u servis. Ja sam takav, ja sam bolestan. Auto ne smije da mi bude pokvaren dan. Idem, koliko para? 1000 evra. Uradi ga, bolestan. Nemoj da se hvališ da si bolestan. Ništa ne bolestan. Ja sam... A vidi ga, a ti ga limeni zavlači, a? A šta ja da ga? Popi pivo. Šta ima limeni kod tebe? Vidim, kupio si paradajze, od to od Zeke. Od Zeke, od čika Zeke. Koliko je kilo paradajze kod Zeke? Kod Zeke za mene, gratis. Vidiš šta je čovjek. Vidiš. Vajde će meni jedno 2-3 kila da donesi gratis. Pa ne znam. E može, Zeko? Mora se zasluži ko Zeko. Ovo je dobro. Jel radi ovo, bro? Sam je nesruzio. Sad ćemo da... Pa probaj, zato što Nemci hoće da bace... Probaj mali, pa da sve radi. U Nemačka? Da. Probaj ovde, nemoj posle da bude. Pa ne baca, to i gažem da probaj ovde, brate. Ne znam ja šta... Ovdje nek proba. Bolje probaj, brate. Probat ću sami. Mi smo drugari, mi smo ekipa. Da se pokvarimo za jedan ne ide, jel tako? Ne, brate, ne pa ovo. Bolje ne probaj. Ovo, slušaj. Ovo kad pustiš, ima da se čuje u bogoslovje. Četkice. Dok se ne čuje na karaboru ni ništa. Čuj. Ti se razumeš? Šta misliš, baca? Čuj. A roto radi svoje. Jel radi? Jel imaš struju, brate? Grebe četkice. Hoćeš ja da probam? Idi probaj. Evo, sad si Zeku i ubacio si mu rovca da ide da proba. Idi probaj. Ajde ovamo da isečemo Zeko nešto, ajde. Radi. Tako je, gospodine, baci tu, ja ću da čistim za tobom. Ko je bacio? Pa ovo je ovde gospodin debeli. Pa vidiš da, što nisi ispravnio? Pa nema veze, što nisi ubacio ovde u kantu, jeli? Pa ispada ustate. Ajde da idemo da probam. Nema tu struje, Zeko. E, tako, ovde u kantu. Da budeš gospodin debeli, deda mraz. Kakav epar debeli je. I kad vidim taj njegov kez osme kad dobije alat, nema ništa bolje. Duvaj ga. Ajmo, Zeko, da vidimo kako šljaka mašina. Da li nas je uha zajebo ili smo dobro prošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Se naspavao? Treba Zeka da proba ovu mašinu, možda mu doneseš nešto, vidimo je li seče. Skonio. Skonio kabale.
šeš. A on tu moče. Šta hoćeš, drvo neko? Daj neko drvo, ajde. Ne radi. E me zajebavaš? Da. Pa je realno, brate moj, da kaže da radi. Dobro. E, a sad se smorio zekica. Pa nemoj, donosiš 5 metara drva. Evo jedno dosta. Pa šta si mu dono, tu letvo li seče? Da. Da držim. Ne znači. Kurac. Ne znači. Odakle ti to? Evo Uka prodaje im, otvori pijac to. Ja ti kažem bolje da probaš, neko. Eto. Možda su hranom tepkice otišle. E! Mogu je da poneseš na cige da... Ma šta će da otvaraš, neko? Šta si ti majstor da popredaš? Da, ako su samo petkice, onda... Na oko nije mesto, ali ukus, mjesto. Nema pare. Neće da rade? Ne. Evo, kupio sam sve robu. Kupi i buši. Ne radi? Ne. Uki sam kupio celu robu ovo. Nekaj da... Ali radi? Ne. Ozbiljno? Ne radi. Alo, bre, znaš ti ko sam ja? Četkice su u problemu. Da. Četkice, 200 dinara. Stavi tamo, brate, daći ti pare. Neka. Će da sredi četkice. Pa šta da sredi kad ne radi, brate? 200 dinara četkice, brate. Daj sad cigar mali. Alo, meni je četkice, brate. Da, bre. 200 dinara, nemoj da vratiš. Neću, šta. Vratiš ti pare ako hoćeš. Ne. Pa šta kad ne radi, Zeku, ićemo da ti kupimo koje radi, brate. Neka, ajde, da ide. Pa šta neka, otkud znaš da su četkice? Pa neku zima drugu da probam, brate. Hoćeš nešto drugo da uzmeš? Neću. Pićo, jajera, ti znaš da ja se razumem života mi, nisam ja glup. Ja, no, znam, bre. Uzmeš četkice 200 dinara, ja ti menjam, brate, evo, 4 šrapa, skidaš. Ne, ovo ovde. Da, i staviš četkice. Da. I to, tu i eto ti. Znam ako hoćeš, nije problem za mene, bre. Hoćeš ovu drugu, Zeko? Neću. Znači, hoćeš pokvarenu da uzmeš? Ajde, došao da će. I šta ćeš onda da je baciš tamo kući? Meni samo četkica. Pa ti kažeš da isprobao da je radilo. Pa isprobao, malo će mi tako mi rekao. Pa ja ju. Ili ti sam probao, prodao sam radio. A ti je ti si imao dobra? U, dobar je bio. Sve nisi je stavio za me, ja bih ti uzao. Te onaj, ne može da nađe šrafciger za... Ajde Miloše, ponesi šrafciger, vamo imaš intervenciju. Evo, izvoli, Zeko, da vidimo šta će da se desi. Jel ti ovo običan dolu? Ako, pa si rekao običan. A tebi treba ravan. Ravan, bre. Evo. Evo, sad ću ti donesem ravan. Daj taj da vratim odmah, da ne dobije noge. Ostavimo, treba mići. Ko što je brusili? 30. Za tebe 30, inače je 50. Šta misliš, šta može da bude ako neće da radi? Pa ne znam, mogu da budu šetkice, a može da bude i motor. Može prekinaš da ne vaja, svašta nešto može. To mora unimerom da se ispita. Idi, donesi macolu. E, moj Zeko. Evo, Zeko te napravio.
Evo ti ga lošmi, on je majster, on to zna da popravi. E sad, ne pokvore, nije će bude, evo, sjebo si, dajmo pare. Hola. Ja, sređivanje na licu mesta. Da nema srednu žicu. Mala. I, vidi kakve četice. E sad, znaš šta treba? Samo da išmigaš lepo. Više izvore. Znaš koliko ona treba da bude? Trošila. Tako je. Ja ti kažem, četkica je problema. Ali gledaj, uzmi samo šmigle malo i vrati više kako radiš. Ne vero. Ali nemoj, uzmi sad po tome i idi kupi dva komada. I samo mu vratiš. Da. I radit će ponovo to sad. Šta ti misliš, bebe? Miloše, da li može da radi ako zameni četkice? Pa može, treši da radi. Ali mora unimerom da se ispita, ne može tako. Ona ima malo, ali potrošila se, ona je bila ovolika. Pomeri, samo ovo vrati četku, čuvaj to. Vidi se da se istrošila skroz. Znači, Zeko, ti ćeš ipak da je uzmeš? Neću. Neispravno? Da. Šta veš, šta te bole uvo, da li ispravno? Da. Jel ti kupeš ili ja? I onako si ti patio. Ko je patio? On. Kad je džabe, što da ne? Da, vidiš. A četkica, bre. Ima. I kad je ovako loša, možda tamo zajebe onaj... Rot. Nema dovoljno struje i čuje se. Čuje se. Evo ti, šalčige. Ja rekao, možeš da ga odneseš kući. Treba će ti da otvoriš ponovo. Imam kući. Ništa, Zeko, ćemo da uradimo odjavu. E, hvala ti. Prčko na donaciji tvojoj i jes da nije htjela da radi, ali proradit će. Dobra stvar. Nije ona puno ni radila. Šta? Ni. Tri godine. Slušaj, da je Zeka dao 2,5 soma. Ja mislim da bi Uku gađao sa time. Pošto sam ja dao 2,5 soma, on kaže neka, znaš, kakav si ti jajara. E, za kraj samo da uradim ja odjavu. Veliki pozdrav za sve fanove, vidimo se u sljedećem klipu. Uka, sljedeći put kad budeš nešto prodao, mora da kažeš da ne radi. Pa imaš kući struju, ubaciš kad prodaješ nešto. Ne znam kako on to nije probao tamo. Što da vuče džaba. Pa eto, 2,5 soma, eto, nije džabe vuko, brate. Pa da, nije. Jel džabe, nije džabe, brate. Da ti kažem nešto, ovaj, besi moj. Slušaj, nisam ja neki prevarant. Svi radimo za pare, tako? Ja moram da jedem, ja prvo moram ja da jedem, plus 15 iza mene, razumem? Ja da ne radim, nemoj šta da jedu, no tako? Slušaj, sad da neko radi kod mene kuću džabe, evo ti brusalicu, majstore, ti treba da, makar imam 6 komada, evo ti jedno, brat. Jel će da propadaš za 10 evra, 15 evra, ali budi čovjek, brat. Ne razumeš? Pa čekaj, nije tako? I plus mu gledam da mu radim neki plat tamo, da mu radim kako treba sve. To ne valja, znači druže, evo ti brusalicu, i mi će zec, jel, šta 20 evra, će ga držati 20 evra, šta? Jel će ga držati 20 evra? Evo ti uzmi, brate, evo ti poklonim. Znači kako vadi lovu, a? Nema veze, ali... Možda je teo da ti da 100 evra na zajam, što nisi uzeo? Dobar, brate. Pa da vidiš da bi ti dao. Ovako, koliko ćemo trajati tih 100 evra, gde sam? Ali imam ja uvek. Ja prodam auto za 100 evra ću da imam. Razumeš? I kupit ću drugi, i čak. No mora, život ide dalje, mora da ide. A da sediš tu, ne možeš? Naravno. Bože, daj mi 100 evra, ne može, nego kažeš, Bože, pomozi mi, brate, da radim nešto. I on ti da sreću i da radiš. 20 evra, 20 evra, 10 evra, radi, brate. Ja ću, veruj mi, Dule, ti prskom, navigo sam za Dule.
ja sad da ne radim po tebe. Ja ću da radim za 10 euro cijel dan, znaš što to? Bitno, radim, zarađujem. Neko on neće da ne, brate, za 500 lira radim po tebe, šul da bacam. Šta god, nema veze što znam da si idem, sve radim. Slušaj, znaš kako je, rekao moj čale, neka mu laka zeli. Sire kaže, ako imaš 5 euro u šteku, bolje idi radi za 5 euro cijel dan, uzmi tih 5 euro potroši, a 5 euro ne ti stoji. On kaže, potroši ovih 5, pa šta će da radiš? I tako. I zato sad nema problema, brate. Snađem se ja, brate. Bog, kako kaže, tako će bude. Ja se snađem u sekundu. Radim nešto, tap, vrtim. Svaki dan me zove, brate. Besi me, daj. Ono... Dobro, znaju svi da radiš, brate, da si vredan. I ovoga što sam trebao u Karabur mi da radim kuću veliku. Ja pogodim, brate, 7500 euro, kao, brate, dogovorio sam se sa Čaleta, kaže, ne možemo više od 6000 ti dam. Znaš ti kolika kuća, brate. Velika kuća od 110 kvadrata, da mu dignem dva sprata i krov. Sam ja lud, brate. Rekao, druže, ko prvo rekao, nađe nekog drugog majstora, ja stvarno ne mogu. I tako. Ništa, besim, idemo mi da popijemo kafu, da uzmemo taj auto i... Ajde, brate. Posle arbajte, radite kod Ukija. I radim. Ali nisu, sad ću da mu iskrenim pot, da mu iskrenim, šta god da stavi, da mu ide na stranu. Nemoj, radi kako znaš, to je to. Ali nisam ja takav, mogu ja da sebem sve nešto, ali neću. Sad kad idemo, radimo ravniće stoj, stavimo da se suši, sutra kretimo keramiku, celo, preko sutra kletovanje, radimo krećenje, lamine stavimo, vrata i čao. Ima još 3-4 dana pošto. Ništa, veliki pozdrav za sve fanove i vidimo se u sljedećem klipu. Vidimo se.